kome no, koji tek treba da počne, a ljudi koji su bezobzirni, koji gledaju samo svoje dupe i ne gledaju one. Učigledno vam je leđe da po celom samo jedete, krmljate i spavate i prdite, brate, nego da bude nešto ovde zanimljivo, da se sprdamo. Upravo tako. Jebate, nego da bude nešto zanimljivo, da se sprdamo. Upravo tako. Vam je leđe da po celom samo jedete, krmljate i spavate i prdite, brate, nego da bude nešto zanimljivo, da se sprdamo. Upravo tako. I onda kad nemate hranu, uzmete da kradete, zato što kupite cigare, kradete od ovih drugi. Sve ide lančana reakcija. Pare bre uložite da kupite. Zove rijaliti. Kažnjavanja. Ja što sam ukrala i fini god za sinoć. Lančana reakcija. Ja ne znam tako ovako. Prelep zadatak. Nekima je ovde čast da idu tu emisiju, da budu tamo. Koji tek treba da pomoći. I nikad nije više od ljudi koji su bezobzirni, koji gledaju samo svoje dupe i ne gledaju one. Učigledno vam je leđe da po celom samo jedete, krmljate i spavate i prdite, brate, nego da bude nešto zanimljivo, da se sprdamo. Upravo tako. I onda kad nemate hranu, uzmete da kradete, zato što kupite cigare, kradete od ovih drugi. Sve ide lančana reakcija. Pare bre...